takvih stvara nema. Znači jednostavno 100 evra nema, ja sam bio, ma nema šanse da će Geže da uzme, razumeš? Halo? Daj mi mamo, šta mi gasi telefon koji kurac? Nek sedne u auto. Dođi vam. Nek sedne u auto. Nek sedne, pusti ga, pusti ga, Arpate, opušteno, pusti ga. Nisam uso. Sada ako budem našao kod tebe. I pozdravim, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas radimo ludu stvar sa Geđom, a to je, znači polako ljudi, videli su naslov klipa, Geđa mi ukrao 100 evra. Da li je to istina, Geđo? Ne, brate, bi se samo... Nikad mi ne bi ukrao 100 evra. Ne. Nikad. Ja sam pošten. Respekt. Znači ljudi, ostavit ću Geđu da objasni šta danas radimo. Ajmo, Geđo. Ovako, smislio sam ja na ludu ideju kad smo bili u Crnoj Gori, kad smo došli do sada, što ne bi bilo dobro da prankujemo tatu da sam mu ja ukrao 100 evra. Znači, ovaj klip mora pokidati za 100.000 lajkova. Luda, Geđo, 100.000 lajkova, si lud. No, mora smo skupiti 120, tako, ovo preši sa 100.000 lajkova, napišite komentare. I, hoćemo na 800.000 subscribera. Na 800. Ljudi, razvalite taj subscribe, dugo video sam pola ljudi koji gleda klipove, ne znam se subscribe, iz kog razloga, nije mi jasno. Znači, udarite crveno dugme, subscribe, lajkujte video i odmah da kažem, ovo je bila Geđina ideja. Znači, Geđa, kad smo se vraćali s mora, nešto mi je rekao, ej, Simi, imam dobru ideju, ajde da prankujem Arpata, Arpat se zove tvoj tata, tako? Da ga prankujemo da mi Geđa ukru 100 evra. Ljudi, iskreno, to može biti jako zeznuto, nadam se da Geđin ćale neće provaliti. I naravno, nadam se da ga neće, razumeš, isprebijati, poj, hot rider glavi. Tako da, ljudi, moji, lajkujte video, subscribeujte se, zapratite me na Instagramu i tamo ima 160.000, niko ne zna me zaprati. Geđo, ćeš ti otvoriti uskoro Instagram? Hvala Bogu, brate. Znači, ljudi, uskoro, brat, Simi... Dobijam fon! Uskoro mu dajem telefon, tako da će otvoriti svoj Instagram, zapratit ćete ga tamo i to je to, ljudi. Znači, kao što vidite, sakrili smo se malo od Arpata, rekli smo mu kao idemo sa Geđom da snimamo ovo ono i proći jedno pola sata, 40 minuta i onda će ja, pustite me ljudi, spontano sve da bude, znači, ko kad sam radio onaj policajac prank od Sokuljić, kokain, znači, bukvalno ću tako ono, jesi gledao na taj policajac klip? Dobro, pokido. Pokido? Da, ovdje ga si lekao, ovako mu su luke, trezukati, da. Tako da, lajkujte video. Ovo je jako loot prank, znači svaka čast Geđe na ideji. Javljamo se kad stignemo kod Arpata. Ćao! Četiri, sad! Ljudi, evo, kao što vidite, sad ću probati sa najduže brda da se pustim. Pa da ću se postati, to ne znam. Idemo, evo, kao nam pati, da si ide! Jedno, mate, ovo me! Joj, ljudi, ja sam moj mami danas rekao da ima kao ispred Simijeka, ko Simijeno sedište ima 100 evra. Ja sam rekao da ću da vidim kako da ukradim te, pa ona kaže nemoj šta da se ljutu na tebe, posle bude svače što ti neko činio, a ne da ih kladeš. Tako je, GG. Ljudi, evo ga, ja sa strane sad stavljam pare, dajem Geđi 100 evra, znači evo ga, sad sam razmenio. Geđo. Sad su moji, najjači, sad su moji. I, znači ti, Geđo, sakri se negde, šta znam i mi ćemo zvati Arpata. Ljudi, nadam se da ću dobro odglumeti, znači daću sve od sebe da se ne nasmejem ili nešto. I to je to, znači... Geđo, čekaj samo da osmislim plan. Mi se malo vozamo s Arpatom, ja mu vamo tamo kažem, on tu se iznervira. Mislim, ne znam ljudi kako će, mislim, sigurno će biti u šoku, to sve. I onda mi dolazimo po te, i ti budi na igralištu, ti budi na igralištu sve vreme. Ti sad ovde izađi i idi na igralište. Ne, sad me odbaciš da igraš šta. Pa vidjet će. Neće, on je unutra. A šta ako je napolju? Nije. Nikad nije napolju. Dobro, ajde. Šalim se. I tata, ovo je samo za tebe, volim te, ovo je samo jedan projekt. Nadam se da nećeš da mi izudavaš posle ovog videa, ja se nadam tome. Znači, samo je zezancija. To je to što se tiče zezancija, to je to što se tiče, molim te, srce za Bog čaleta, pa se čujemo da me ne ubije. Malo čuk radi. Nije lako ovo iskreno snimati. Ajde, Arpate, legendo, javi se, čoveče. Neće se javi. Ništa, idemo onda kod Geđa na kuću. Alo. E, Arpate. Molim. Kako je, šta radiš? Evo, ništa, brate, pripremam malo večer i tako. Ovaj, jel nije problem, brate, sad sam tu nešto ostavio Geđu, pa nije problem da uđeš u auto nešto da popričam, imam samo nešto da ti kažem. Mislim, neću sad preko telefona ovako, samo da ti uživo kažem nešto, ako možeš. Eto, mi smo tu u ulici već. Naravno da mogu. Ajde, Arpate. Ajde. Sve vrijeme. Sad 0.5. Možeš i 0.5 i NX. Paz da ne primet, molim te. Ljudi, tu smo, snima se. Ljudi, tu smo kod Geđine kuće. Jako, jako zabavno, iskreno, ne znam ja kako ću glumiti. Znači, idem sve spontano, ništa nisam smislio.
moram biti nervozan. Možeš ući, brat, s ove strane. On se usa. Jesi ti ja vozao nekad u auto? Nisam. Na ovu? Da, sedi stop. Ćao. Čekaj malo, sad da imamo tvojih klinaca. Gdje mogu, gdje nema ovog deca? Ili tamo. Možeš se vezati tako da se upoliti. Šta ima? Pa nema ništa. Koji su ti radio danas? Pa radio prvo i drugo. Samo sam danas drugo. Ja nije završio. Imao sam neku proslavu firmu, tako da nisam ni stigao ni tu od posla. Da. Samo da prozore zatvori. Morat ćemo negdje stati da ti kažem. Keki će, čuti, ja ću reći, okej? Okay? Ajde. Čisto, zato što... Mislim, jebi ga, ja snimam s Gjeđom, znaš one klipove i sve super ide i video si preglede i dobri su i izgutivili su ga deca i sve. I meni je nekako isto postao drag Gjeđe jako i sve. I razmišljao sam i ono novi kanal da otvaramo za njega i sve, čao čao. I sad smo snimili jedan klip, jeli smo pljeskavice, znači smo se trudili ko brže pljeskavicu pojedi. I sve u svemu, dok smo ja i Keki, brate, izlazili iz auta, znači da naručujemo pljeskavicu, ja sam Gedžu rekao, hoćeš ti da ostaneš auto, ajde. Tu ima neki telefon, pa se nešto ono igra s tim telefonom, razumeš. Ja rekao, ajde, dobro, ostao. I ništa, ja uzu 600 dinara samo za te pljeskavice, uzeli smo dve pljeske, razumeš, radili smo taj klip, takmični smo se. Možda stanemo negdje ili šta? Pa vozi bolje, šta? I nebitno, ajde sad da ne dužim priču, ostavio sam i svoj telefon, uvek ostavim ovdje telefon, i ostavio sam i novčanik, i ostavio sam ovu karticu što platim s njom. Dobro. Čekaj, ali ima ovdje stop? Ne. I sve u svemu, znači evo jeza me hvate, ježim se, brate, koliko mi je slošilo mi se, uglavnom, ja sam u novčaniku, znači evo sad, nemoj ništa loše da misliš o meni, znači da misliš da te nešto naš zezam ili šta, znači ovo je stvarno, nije zebancija, znači u novčaniku sam imao ovako 1000 dinara, tih 600 što sam uzeo za pljeskavice, to sam uzeo, imao sam 100 evra i tačno se sećam da sam imao još 2000 jer mi je ostalo danas sa pijace. I vraćam se u auto bez veze, ono, nic sam razmišljao, mislim, Gedža, znaš, uvijek mu i kupimo sve i on je pošten dečko i stvarno sve super. Ali, ja rekao, ajde da stavljam novčanik u torbicu, bla, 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 i 100 evra nema. Znači, jednostavno 100 evra nema, ja sam bio, ma, nema šanse da će Gedža da uzme, razumeš, dobar dečkić, uvijek je bio skroman, znaš, onda kad smo snimali prvi klip na pijaci, tražio jedne gaće, razumeš. I ja rekao, ajde, možda se ja budala, možda je palo tu ovo ono, možda je unutra, ja sam ceo, ja i Keki smo ceo auto i meni je bilo glupo da ja kažem njemu, razumeš, ej Gedžo, 100 evra, znaš, jer neću da misli nešto lošo o meni. I ništa, Keki i ja, kako se zove sad, ostali smo ga ranije, to jer sam se stvarno iznervirao. I vidim ovako iz novčanika mu viri zeleno, a znaš, 100 evra je ona zelena. I sad ja da kažem tu, mislim, prso sam, brate, pa sam prso vidi, nije mi dobro, ne znam stvarno kako da ti kažem. Znači, mislio sam, ne sam mislio, ma gdje će Gedža da mi uzme, brate, razumeš, pošten je, dobar je dečko, iskren je, na moru je bio super sve. I eto, šta, deca prate, više u pičku, izvini, sad što pišu ne, brate. Ne, slobodno, nego kaži mi, kod koga je tih 100 evra? Pa ti kažem, izašli smo iz auta, ostavio sam ga baš ranije, sam se dosta, znaš da uvijek ostavim ispred kuće. Da. I sve okej bude i kako se mi dogovorimo tako i bude, tako? Da. I ostavim ga ranije i vidim mu i šorce, pošto imao onaj šorce malo dublje, ali vidjelo se to i vidio im ovako zeleno. Da li se ja varam, ne verujem, znači vidio sam sigurno da to ne ustaje. Ja sam vidio isto. Evo, i Keki možda ti potvrdi i sad on čuti jer sam ja njemu rekao da pusti mene, da kažem, jer ja i Gedža snimamo, ne snima kamerman i on, razumeš, nego ja i Gedža. I teo sam s tom iskreno odnos da imamo, da ti kažem, ukro mi je 100 evra, brate, Arpate. Jebo, mamu, pičku. Da moguće, brate. I tu mu i kupujem, i snimam mu, i vodio ga na mora i sad mi izume 100 evra. Evo, vidiš. Čarik. Ajde si kako voziš, brate. Evo, 50 evra sam imao, tih 2000, i ovo je još sitno što sam dao tu klinice. Kupio sladoled sa dvoje klinice. Razumeš, ja sam iskreno poštujem, brate, kupim, nije problem. I šta ja sad radim? Što je on uzio 100 evra, šta ti? Šta da radim? Šta ja sad, meni bi bilo glupo da kažem, ej, Gedžo, vrati mi 100 evra. Razumeš? Ajde, izaću ovdje malo, stanem da pobegnem od klinaca, izaću malo da napolju popričam.
iznervirao sam se Arpad jako. Pa siguran da se vidio kod njega stavio. Brate, evo, mogu ti se, Nike mi, znači Nike mi, vidio sam u ovome, jer ja sam proverio cijel auto, proverio sam ispod, ovdje sedište meni par puta padne, ovdje sam proverio, ovaj deo. I ja rekao, ajde, neću da pitam Geđu da li ono za glupo je. I kako izlazi iz auta, virim mu kako se zove 100 evra. Virim mu zeleno, malo tek tek. Imaš ti moj broj tu? Imam. Aj sam nazovi moj broj. Što? Nazovi. A što, reci mi. Samo nazovi moj broj. Zvijem ti. Gdje si ga tačno sve? Tamo kod... kako se zove? Aj staćemo ovdje malo da odmorim. Nije mi dobro, brate, prso sam. Mislim, gle, nije problem, ja uvek hoću njega da častim i sve. Aj izađem. To je 20, evo da vidim. Znači sve mislim da, znači ono, prso sam brate. Ajde, samo ne zovimo bre. A šta da radimo sad? Jel ti misliš da je on ukrao 100 evra meni? Pa ja ne mislim da ti je on ukrao 100 evra. E, deco, molim vas, možete samo da pričamo nešto ne s Arpatom ozbiljno. Zato... Znaš da tebe brat voli? Naravno, i da imamo samo... korektan, iskren odnos. Naravno, da. Daj samo na zove mene. Vidi, prso sam, nije mi dobro. Zove, možda je ono kako... Ja razmišljali, sljedeće nedelje dodamo na ručak da se upoznamo više. Ne, to ne, ne. Nemoj ti nešto na mene da se vidiš, molim. Ne, tamo je posla, daj samo na zove. Nemoj ni Geđi ništa da uradiš, molim. Ne, pa vidi. To je moj obraz, neće niko da kvari, bato. A nemoj ja nešto nisam da mu... nikad lopo bio, ne... Halo? Daj mi, mamo, šta mi gasi telefon, koji kurec? Otišla na igralište po Geđu. Ajde, pusti se, otićem uživo s njim, to je to. A? Otićem, a vozi uživo. Tamo, bre, ajde, vozi, šta preko... Evo ga, tu je na igralištu. Šta preko telefona? Ajde, ne, ali vidi, ja sumnjam i dalje, nisam na 100% siguran, razumeš, nemoj nešto da, nemoj krenuti odmah ništa na njega, ali brate, vidio sam 100 evra, nisam budala, ja sažde više. De kuće, kako ti cijekam, samo pravo. Kako, no. Nemoj da se izlučiš na mene, molim te nešto. Ne, ajde ovaj prekine u vezu. Ajde. Pa nije prekine. Majko moja, 100 evra. Je pravo još ili desno? Je pravo sam. Hvala gospođa, izvinite. Su mi se noge, brate, razumeš, meni, znaš, trudimo se, zarađujemo, nije problem i ulažemo u klipu i sve. A, čače, noge, ruke ću mu izlomiti, brate. Ne, moj, pa tu ne sme to da radi, brate, šta je s tobom, brate. A možda nije, mi nismo sigurni. Moj, ja mislim da sam vidio. Moj obraz, razumeš, neće onda ukaja, razumeš. Da. Za veće pare. Možeš se vezati samo, brate. Za veće pare, brate. Geđo! Aj vam. Nek sedne u auto. Dođi vam. Nek sedne u auto. Nek sedne, pusti ga, Arpate, opušteno. Pusti ga. Geđo, ostavi. Geđo, aj vamo. Šta klinci, brate? Sačekaj da... S druge strane uđi. Opušteno, Arpate još nije sigurno. Sačekaj. Nek se veže. Veže se, Arpate. Uđi u auto, samo ajde. Ajde se tu na plastiku. Nemo stani, ja još sumnjam nešto. Geđo, nismo pričali o ovome. Molim te. Nešto, sumnjam u tebe, moram to da ti kažem. Šta da ti bilo? Kad smo te ja i Keki ostavili samog u auto, kad smo išli po pljeskavice. Dobro. Bio je novčanik. Da. Bio je moj telefon, bila moja kartica. Dobro, brate. Jesi ti možda kojim slučajem, izvini sad što ovo govorim, jesi ti možda kojim slučajem iz novčanika uzeo 100 evra? Ne, izvini, molim te. Nisam. Eto. Sigurno? 100%. 100%. Eto. Pa je vidio sam u 100 evra. On kada ti vidio 100 evra? Nisam. A vidi, nađem kod tebe pare. Znaš šta ću da ti radim? Nemoj Arpate, mali. A nisam uzao. Čekaj. Bolje mi priznaj, brate, nego ovo da radimo, brate. A nisam. Reci da završim ovo i to je to. Bolje mi vratiš, vidio sam ti 100 evra iz ovog džepa, brate. Nisam budala jebata. Ali nisam. Reci mi iskreno, gledaj mi u oči. I kad sam ga pitao, evo sad pogledaj desno. Jer to znači da laže čovjek, ili tako? Nisam uzao. Sada ako budem našao kod tebe,
Vidi na bombiraki ti glavu. Nemoj arfate koji ti. Nisam uzo. Geđ, aj priznaj, aj molim te. Avo i nisam. Geđo, daj da vidim džepove. Hajde izađem. Hajde. Nemoj izlaziti. Misliš? Pokaži ovdje džepove da imamo, šta ima da izlazim svaki tu da pravim, vidi šta ljudi ima. Nema veze, ajde izađemo. Ajde izađemo. Nemoj izlazit. Ajde da izađemo samo da pitam. Ajde vidi ti, ajde. Šta ima da izlazim ja, brate? Ajde, izađite, brate. O, brate, mili. Pa ima. Možda ađete? A što si tu uradio? Jesam ja lako. Zbog čega keki, si vidi, evo, keki. Jesam ja lako. Evo stav. Evo stav. Jesu ovo pravilne? Jesu, bro. Jesam ja budao. Zbog čega si tu uradio? A dođi vamo, geč. Vidio. Ne, nemoj. Vidio. Vidio. Ne, ne. A da me tuče? A verujem. Svako me tuče? Šta? Daj tvoj telefon. Prank, šala, skrivena kamera. Skrivena kamera. To je Geđina ideja bila. Geđina ideja bila. Jebali ste mi. Geđina ideja bila, ljudi, da prankujem Arpata, da skrivena kamera bude za 100 evra. Ja sam mislila da će me ubiti. Jebali se mi, mamu se mi jebali. Joj, legenda, Arpad, legenda. Ljudi, lajkujte, dobro izgleda, subscribeujte se i evo lako, sad završavamo video. Sve sam ovo. Tako, ljudi. Znaš šta bih tu radio, što se ono uradio, vidim, ovdje bih te gazio. Ljudi, evo lako, sad ja da završim moj video, a pre nego što završimo, pošto je ovo stvarno ispalo brutalno, Geđa je dobro odglumio, Arpad, mislim ja sam dobro odglumio, Arpad, ono, nekako se stresirao, šta znam. Suzdržavo. Suzdržavo, je sad okej, okay. Nemoj se ljutiš na mene. Ne, ljuti se, vrate, ali se mogu... Ovog puta želim ljudi da ove pare, da ovih 100 evra proslijedim Geđi, da ga častim, znači ovo je sad tvojih 100 evra. Znači sad nije prank, sad je real. Znači častite, brat, svi mi 100 evra. Što ti uzimaš? Ja sam Geđa, brat. Ja sam mislio da ću se zaletati na njega. Ne, to pa, ja sam sam ja mislio. A ja stojim, držim kameru ovdje, ne mogu da ti, ne znamo, ćeš skontati kameru. Ja sam mislio... Male, mislim da si, jesi gledao malo kameru? E, pa naš, šta bi to bilo, no. Šta bi mu raditi, ne bi nikad... E, na šta sam mislio da ću on tebe udaviti? Pa oh, jes. Ali isto je nok. Pa ne, ja pat nas tu. Pa ne, to bi ti tu hvatio. Nikad, brate. Ali si se tata tu malo zakočio, znači, nemam da velo. A nije, sam ti dao da kako srce mu udara, brate. Ne, ja ti imam čalo. Tu životu nikad ne bi... Zagrli čalo. Zagrli čalo. Ajmo, čalo je moj. To je to. Tako da, ljudi, eto, častio sam 100 evra Geđu, nek ima. Da ne mislite da su fake. Zato što smo se jako, to je njegova ideja bila, znači da nije njegova ideja, šta ono, brate, lako te častim, jebi ga, zaslužio si. Arpate, nemoj se ljuti, još jednom izvini. Jel imaš nešto da kažeš na kraju? Pa imam da kažem da to nikad ne radi, neka bude pošten i samo neka radi kako vi kažete, da bude sve kako treba. Tako je, lajkujte, ljudi, video, subscribeujte se obavezno 800.000, a mi se vidimo u nekom možda i još luđem pranku. Geđa, odlično si odglumio, Arpate, izvini još jednom, hvala ti i to je to. Šo?